Budi dobra, stvarno budi normalno. Ajmo, ponašaj se fino. Pa bolaca. Gdje ćemo u dom zdravlja, ajde. Dom zdravlja. Dobar dan, ko je zadnji? Doktorka. Ko je zadnji? Pa daj, skinaš minku. Stavi se, ne, ne, sva ubo. Irma. Ej, Dalila, tako sam navikao. Ej, Đole, jel imaš kakvih čokolada, nešto? Čokoladu gaćama, materi. Ajde, pralinice, daj mi neku čokoladicu. Samo treba napraviti dom zdravlja. Evo ti limun, džubre. Sedimo limona malo. Kome? Njemu. Mhm. Šta je limon? Oću. Jel imaš stvarno neku čokoladu? Znaš ti kada čokolada nema? Ne. A imaš manju neku? Čekaj da vidim. Ne otežavaj mi stvari. Đole, mnogo skup šešir, ne dam ga tati svom da bi, kojeg volim najviše na svijetu, više od same sebe, da ga nabijem na glavu. Razumiješ? Ma joj, žene moje, pusti snovi. A znaš da ga jedna osoba nosila? Pa koja osoba, što mi nisi rekao? Pa bojim se ti kako. Pa kaži mi koja. Ja ti kažem da... O, vidi ovo, molim te. Je li ovo za mene ovdje pripremljeno? Čije je to? Moje. Spremno. Neozbiljno, čije je? Mod mi je, pojedi jednu, Bože. A je li imaš nešto za nama, za te uroke? E, tamo. Znam da se takva ne, ti je trebala. Bravo. Pretpostavila sam. A sam prvo našla nešto novi. Jo, što bi volao šešir da sad za nominacije kažem nešto. Baš bi te i nahvalio i to. Molim te. A neki džem nešto? Nemo ništa. Opet jedeš trutu, sad si rekao da nećeš. Nemoj ga dirati, pa neka ručka čovjek. Ej, a vi? Tako sirotički živite u ovom pubu. Koliko god para imate, nemate ništa. Ovdje niko ne živi od nas. Ja ulažem u brašno. Ja imam osjećaj da ova govnjara sebi za sve pare kupi cigare i vama resto što ostane za hranu. Pa Irma. Nije, Irma moja i mesi, daje to. Irma ima dušu. Mjesi, čim tam jesi? Zajebite vi. Sad bi ti rekao šta ona mjesi. Vjerovatno što su ti bivše mjesile. E, tako. E, nek ti mu rekla. Vjerovatno po čemu su poznate. Ja da sam na tom mjestu, mene bi bilo plam reći da su mi to bivše. Da su mi to bivše djevojke. Mene bi bilo sramota reći, znaš. Nijedu nisam pojao 700. Ješ čuo, debeli? Bilo bi me sramota reći da mi je bivša djevojka neko koja. Ima skoda, Mila, moj šraf. Još evo, nekaj mi ih pitam, jel ima i nema? Ne znam, jebute, ne imam šrafa, u što je najgore... Mila, je složena od mene, li? Sad uzvam mi. Ne mogu ti dati ovi, ovo mi je original minuša, razumiješ? Imaš neki onaj silikonski mali. Čekaj, vidio si koliko je bilo, nijedu nisam pojao. E, gledaj, ostavimo ga, nije... Dođi ovdje da se jebemo, ajde brzo, ođi, ajde dođi! Problem je što se to može naći, samo da je biti u tome što... Pa reci ko? Bojim se ti kažem. Ko je drug? Je na tebe ponosan, jasno. Dođi, da viš koliko ima pomoći. Pa šta me bojim bilo? Vidio si sam koliko se dođi. Gledaj. Gledaj, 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 gledaj. Šta je? Ne tebe, ne bojim se tebe. Nema da gleda, jebem u mater, ne mogu da nađem. A šta tražiš ti od ove džukale? Ma tražim ovo, nimaš to. Evo opet Bore na čelu. Uf, kako sam debel suče. 150 eura odradiš botoks. Uf, pa. Ja nisam to. Ima sreće, ni hvala, ni gladan. Eto ga, top. Čekaj, Filip. Ošte lijepo. Bože.
Ej, Irma, ne veruješ svom drugu. Ne verujem. A baš bi bilo lijepo stajati taj šešir sad za ovo. Koji čovješ? Ali crni. Odjebi mi od crnog šešira. Crni šešir, razumiješ? Kako je košta? To. Jebote, kako će ti ići šešir uz trenerku? Ne može, Đole, ne može, zaboravi. Eto ti neka zaboravi. Zaboravi. Rekla sam ti 300 puta to. E, poklonila sam. Ja imam 300 masku tu kavijar. Za kosu. I taj skrijel, ti to gagiša dao? Koji, ja. Pa šta će, kome će nego meni? I tebi. 300 nadogradnje mi je na glavu stavio. Ja se vidim ako odavde... Dobro je Đole s tim parfemom, brate, viš. Ne, joj vole da bisiš šta. Ovi ljudi su moje stali, tako mi gdje. Kakav ti je to parfem? Što fako? To je za odeći parfem. Da kopa kabana. Ne verujem. Miće, me voliš? Ajmo da li lako. Sve o tebi. Ajmo, razbolit ćemo se. Samo ti i ja. Kada te bole, onda sura. Ljudi, tekli od pola sedma. Ajde, da ti što kada. Evo, jedan red, žuc. Pogledaj ti ugledalo koliko sam se ja udam. Kao međan. Znaš šta kao međan? Ko ti to rekao? Ja kažem za sebe u ogledalo da sam ko međer. Nije, ti si baš mršavica. Dom Perignon. Vama ko grizli. Za njen sto malo intime i pada sigurno. A pogledaj ti Irmu, mogu. Zmijsko tijelo duga noga, afrodizijek baroga. Ume da zavete... Ne pjevaj te pjesme za... Što bi ti rekao koga? Da ti ne bi objasnio par toga. Ne, višmo za svoj biber. O, ti, Ana, ljubavi, šta radi? Ajmo. Spodobo, vidimo se. Ćao, Irma. Kad si rekla za ovu da sredila se ko špajz, umro sam od smijeha. Medeni, kak si? Nisi glumac.